Veče svima. Rekao bih više od godinu dana trajali su stravični pritisci vezani za nacionalne izbore, parlamentarne izbore, pokrajinske izbore, gradske izbore, lokalne izbore. Većinu smo imali i posle 17. decembra u Beogradu, 54 od 110, ali smo smatrali sa dva dodatna 56, smatrali da to nije dovoljan legitimitet, jer neki drugi nisu želeli da prave koaliciju sa nama. Sada, umesto 54 mandata, imaćemo 62 ili 63, što je verovatno. Kažemo glasovima, ono što je u Beogradu će naša lista imati 52% glasova od onih koji su izašli, što je neverovatna pobeda. To nije broj mandata, to je procenat glasova. Ali ono što je za mene, rekao bih, najubedljivija, iako nije objektivno najubedljivija, najubedljivija je, mislim, u Pećincima, gde smo na izlaznost od 78% osvojili 86% glasova, što je gotovo neverovatno. Ovde Sremska opština blizu Beograda, neverovatna je pobeda u Novom Sadu i neverovatno ubedljiva, i ta pobeda je, da, 63 mandata u Beogradu, kako stvari stoje, ako se na nekoliko biračkih mesta to ne promeni. I želim da čestitam uz čestitke Aleksandru Šapiću, želim da čestitam profesorki Turkulov, jer ovakva pobeda u Novom Sadu, naravno Milošu, Maji, svim ljudima koji su vodili 45 mandata, skoro 53% glasova dobiti u Novom Sadu. Iz mnogo razloga to je... Posebno to što morate da imate u vidu, da su u Novom Sadu svi objedinjeno izlazili ili u dve ili tri kolone, uzimali glasove, i ovo je gotovo, i u Novom Sadu je bila izlaznost skoro tačno 50%, tako da je reč i o vrlo dobroj, vrlo pristojnoj izlaznosti. U Nišu, kao što smo i očekivali, bila je najteža politička utakmica. I ono što je važno, to je da ljudi u Nišu, koji će imati za većinu verovatno 3 mandata više, ukupno 32 mandata, 31 je potreban za većinu, bit će 32-29, ako se ne varam, dakle, ili 33-28 ili sve jedno, ali u Nišu bit će moj predlog i predsedniku Srpske napredne stranke da se razgovara i da se vidi kako i na koji način da se problemi u buduće rešavaju, jer je jedna lista grupe građana, to nisu dobile opozicione političke stranke, one su ubedljivo poražene, već je jedna lista grupe građana dobila čak 23% glasova, to je lista doktora Milića, to je ogroman broj glasova, i to ni na koji način ne smemo da ni podaštavamo i ne smemo da ne pokažemo poštovanje. Neverovatne su uspesi i rezultati, posebno i najviše u svim opštinama na severu Vojvodine. Gotovo je neverovatno da je naša lista dobila nezamislivih, možda je to i čudesniji i veći rezultat od ovoga u Novom Sadu, iako znate zbog čega sam sve govorio o Novom Sadu, to je Subotica, gde je naša lista dobila skoro 50% glasova, preko 49% glasova, a naši partneri
A naši partneri iz Saveza vojvođanskih Mađara 27% glasova. Tako da mi i oni smo u Subotici dobili 77% glasova. Svuda od Kikinde, Sombora, Sremske Mitrovice, svuda su pobede preko 63, 4, 5 i 6% glasova dobijenih od onih koji su izašli na izbore. Mi mislimo da, ne želim još to da govorim, da u Beogradu još je interesantno u dve opštine kako će se završiti, u svim ostalima će ova naša koalicija imati većinu. Od svih 17, u 15 je izvesno da ćemo imati većinu, moguće i u 16. Dakle, brojimo još Vračar, ali je izvesno, ubedljiva je pobeda na Vračaru, samo je pitanje jedan mandat gore ili dole. Tako da, vidjet ćemo. Još se te opštinske liste prebrojavaju, ali izvesno je da je u 15 opština značajna većina za našu koalicionu listu. Ono što je važno, to je da se čestita našim političkim protivnicima na velikom broju osvojenih glasova u pojedinim lokalnim samoupravama. Posebno sam srećan zbog rezultata u Valjevu. Ako to smijem da kažem, ali ono što je mnogo važnije za našu zemlju, tužno je bilo danas gledati napade na telefonske centre, samo hoću da svi ljudi u Srbiji znaju, ne samo da je to dozvoljeno, već je to poželjno da postoji u svim normalnim i civilizovanim zemljama, da se borite za svaki glas, da pozivate svoje birače da izađu, da obezbedite veću izlaznost. Ne postoji ni jedna zemlja u svetu gde se to ne radi. To i naši protivnici rade. Jedino pitanje koje tu može da se postavi, jesmo li mi platili zakup prostorija i zakup telefonskih linija? Ako nismo, to je sramota za nas. Ako jesmo, onda je strašno to što ste radili ceo dan. I za to da vi sajlama koje prikopčavate na automobile mislite da možete da uništavate nečije tehničke centre i da ste ne znam kakvu Ameriku otkrili time što ste otkrili najobičniji telefonski centar, pa mi ih imamo na stotine, na hiljade. To je naš posao. Mi se ozbiljno spremamo za sve izbore. Zašto ste to ljudi radili? Niko ne može da razume zašto ste to radili. Ali ni to nije važno. Mislim da se ulazi u jednu novu eru koju karakterišu dve stvari. Prva stvar je da sada imate svi vi ovde prisutni čist i otvoren mandat za sve ono što ste tražili od naroda povodom reformi, povodom promene koje ste sami najavili i koje su neophodne našem društvu. Potrebno nam je da EXPO uradimo na najbolji mogući način, što znači ne samo organizacione i strukturalne pripreme za ono što dolazi u Beogradu, već u celoj Srbiji, od Sombora do Kikinde, od Surdulice, gde smo skoro 90% osvojili, to sam pogrešio, 88% zajedno. Pa da, od Apatina do svaka opština je to, to su 69% glasova. U Arilju, već u Barajevu 70%, u Beogradu Bač 59%, Bačka Palanka 66%, Bačka Topola mi imamo 37%, a Savez Vojvođanskih Mađara 51%, samo da imate u vidu, mi zajedno 88%. Bačkom Petrovcu, koji kao što znate je većinsko slovačko mesto, mi smo osvojili čak 61,3% glasova. Bela Crkva mi 65,26% glasova. U mandatima je to sve preko 70%. Beočin 81% glasova. Vrnjačka Banja 73% glasova. Vršac 68% glasova. Gornji Milanovac 50% glasova. Grocka 70% glasova u Beogradu. Žabalj 82% glasova. Bečej 57%, ne zaboravite, Vojvođanski Mađari 24%, tako da u Bečeju 81%, zajedno mi i naša mađarska braća. U Boljevcu 75%,
u Bosilegradu 95,9. Na 100% prebrojeno. Jedna je ta stvar o kojoj sam govorio, predstoji nam težak rad, predstoji mnogo problema. Kao predsednik Republike i kao prijatelj svim mojim ljudima mogu da kažem da očekuje nas teško vreme, užasno teško vreme za koje nismo ni krivi ni zaslužni, a tiče se spoljno-političke situacije i bit će samo teže. Morat ćemo da čuvamo našu zemlju, da čuvamo mir, ali i da čuvamo svoju slobodu. Sa druge strane, zamolio bih vas da pružite ruku političkim protivnicima. Oni sada imaju veoma značajnu zastupljenost u ogromnom broju gradova i opština, da pokažete poštovanje prema njima, da tri puta u Nišu razmislite hoćete li sami i kako ćete da vladate pre nego što presečete, zato što očigledno da postoji da to nije rezultat kakav je zabeležen u Beogradu i Novom Sadu. U Novom Sadu ste imali bukvalno sve stranke, bukvalno sve pokrete, mnogo novca uloženo protiv nas i ovako, rekao bih čak zastrašujuću ubedljivu pobedu, što nije slučaj u Nišu. Opet sam zahvalan Nišlijama na pobedi i znam da smo to izvukli u poslednji čas, jer sam ja video da smo mi bili 7 dana do izbora na 29 mandata, morali smo to da podignemo na svojom aktivnošću na 31 mandat, radom, trudom, zato smo držali poslednji skup u Nišu, poslednje obraćanje tamo pravili, videli smo mi da pobeđujemo u Beogradu i Novom Sadu, ali smo se Nišom bavili, uspeli smo i tu pobedu da ostvarimo. I ja bih se, pre nego što prepustim Milošu Ivici, da se zahvalim i svim koalicionim partnerima, svim ljudima, ali se zahvalim građanima Srbije na ogromnoj podršci, da kažem da nam predstoji mnogo napornog rada, truda i da kažem jedno veliko hvala. Ja sam, čini mi se, kada smo prihvatali uslove naših političkih protivnika koji su tražili da svi izbori budu 2. juna, ja sam molio Anu Brnabić, kojoj sam beskrajno zahvalan što je pokušala da spusti tenziju u društvu i što je slušala i razgovarala sa svima sa kojima je ponekad veoma teško razgovarati, a neophodno je razgovarati, te molim da taj posao nastavi u buduće. Mislim da sam time pomogao da se dobije još 3 godine, dakle tih 15 godina ukupno, da možemo ljudima da pokažemo šta je to što smo uradili, da napravimo tih 1400 evra prosečnu platu, 650 evra prosečnu penziju, da podignemo zemlju, da se ponosimo svojom zemljom. Ali za to imate vremena da proslavite večeras, ali ne smete da pokažete aroganciju i bahatost ni jednog trenutka, niti da seirite. Mi smo našim protivnicima govorili, nemojte da idete na nove izbore 5 dana posle onih izbora, kad ste krenuli u Strasbur, Brisel, da se žalite. Tada je bilo jasno da to ljudi ne žele, ali oni nisu hteli da slušaju, jer je bilo potrebno samo negativno, negativno i negativno. Ljudi neće samo negativno. Pred nama je i važna agenda rasta, što sa Evropljanima radimo. Strašno je važno da na tu agendu rasta dodamo ono što je nama bitno, to je ta Single European Payment Area, dakle da kada ljudi doznake uplaćuju, da ne plaćaju nikakve takse i poreze. Sa druge strane, da dobijemo takozvane zelene koridore za naše kamione i za naše firme i kompanije i da dobijemo ukidanje PEM konvencije, jer sam onda siguran da ćemo mnogo toga moći da uradimo sa dovođenjem konačnih proizvođača električnih automobila. Uskoro nam kreće Panda u Kragujevcu, što će dodatno doprineti našem razvoju. Da vas obavestim, nije 4,6, već 4,7 u prvom kvartalu. Dobro ide u drugom, ali građevinu ćemo morati da podignemo, stala nam je nešto. Građevina, industrijska proizvodnja ide dobro, tako da ljudi ne brinu što se toga tiče. Daću sve od sebe da se postaramo, da sačuvamo mir, da preskočimo ratove. A sad, pred vama, Beograd, Novi Sad, rekao bih sva mesta u Vojvodini, nema ni jednog gde je bilo nešto neizvesno ili bilo šta, nigde ni blizu nije bilo. Ogromna je razlika svuda. I
Najbliže posle Niša je bilo Užicu, da budem iskren, ali tamo sa Stamatovićem imamo značajnu većinu. Ali, kako bih rekao, to su bila jedina dva mesta gde da kažete da nije bilo apsolutno ubedljivo, ali kako vam kažem, mi prvi u Nišu sa 45, ne znam koliko, a drugoplasirani je i to grupa građana, ne opozicione političke stranke na 23%. Eto, tako je to kad smo mi nezadovoljni. Tako da, samo morate da imate u vidu jednu stvar. Svi oni, kreni promeni u Nišu, dobije 3 ili 4%. Nisu oni za njega, zato što je dobio 16-17% ovde. Već zato što im je on bio nešto draži od nekih drugih u ovom trenutku. Kao što će neki drugi sutra im biti draži. Samo jedni moraju uvek i na svakom mestu i u svakom mestu da pobeđuju i da dobijaju 50%. I zato sam zahvala narodu. Hvala ljudima u Srbiji za ogromnu podršku, za ogromnu ljubav i požrtvovanje i za sve ono našim aktivistima koji su širom Srbije danas trpeli i šikanu i maltretiranje i nisu hteli da ulaze u bilo kakve fizičke obračune sa onima koji su ih i fizički napadali i tukli i hvala im na tome. To jeste zalog za uspešniju budućnost. Čestita Miloše, čestita Mivice. Vi sad se redom obraćajte, a mi stariji odosmo polako. Hvala vam. Hvala svima i hvala narodu. Posebno hoću da se zahvalim ženama Srbije, jer prema onome što smo mi dobili, više od dve trećine dama koje su izašle, više od dve trećine dama koje su izašle na biračka mesta, glasale su za listu Aleksandra Vučić Srbija sutra i beskrajno im hvala. One su te koje su uvek imale najveću odgovornost, najveću ozbiljnost, koje su brinule i o sebi i o svojim roditeljima, deci, sestrama, braći, supružnicima i beskrajno im hvala na svemu tome. Vama čestitam, a sad Miloš, da je pristupim bar dok otvora šampanjac, pa se vi onda obraćajte. Imate njih za pitanja, ja sam već omatorio, mene lako preskačete, sad ove mlađe ako možete. Bravo Miloš.